ove dve sprave idu u paru, rade se noge na njima, jedna je abduktor, druga je aduktor ili, srpske rečeno, primicači i odicači noge. Evo, pokazat ću prvo ovu spravu ovde, na ovu spravu se sedne. Evo, pogledajte ovde ove brojeve. Ako vas sprava nekad buni i ne znate kako ćete da je koristite, najveći broj znači da je spremna, da je sprava spremna da vas primi. Znači, tako sedam, obuhvata moje jastučiće kolenima i tako lako mogu da izađem i da se vratim u spravu. Broj 1 i najmanji broj je u stvari početi položaj kako treba da radim. Odabrao sam ovaj, neku pretpostavljenu kilažu i aduktori, odnosno primicači, ovako se radi vežba, primičan, tako je, unutrašnji deo i tako da. Ruke mogu da držim ovde, ruke mogu da stavim tu i to je vežba. Ok, kada završem vežbu, podignem moj osigurač, vratim noge u početni položaj, lako mogu da izađem. Ova druga sprava je, abduktor ili odvođenje, sedam u spravu, primate noge u ovaj položaj i radim vežbu na ovaj način. Kada završim, podignem osigurač, ručicu osigurača, razmaknem noge, lako mogu da izađem, lako mogu da se vratim. Ova je vežba abduktor i odnosno odmicači, vežba za gluteus, a ova druga vežba o kojoj smo pričali, to su primicači, odnosno unutrašnja loža buti. Svaku vežbu radim u tri serije po 10 do 12 ponavljanja sa nekom kilažom. Ovo je osigurač koji koristim da nađem kilažu koja meni odgovara. Kilaža ne sme da bude preteška, ne sme da bude prelaka, znači 10 puta koji će biti za mene izazovni. Još jedno da ponovimo, tri serije po 10 ponavljanja. Ukoliko se dopada video ili vam je koristio, zapratite kanal, lajkujte video, ostavite komentar, ostavite neko pitanje i nastavljamo dalje da obiđemo sve sprave u teretani, tako da ćete lakše znati kako da koristite koju spravu. Hvala i uživajte!